Subotnja pijaca za novosađene je spoj lepog i korisnog. Najčešći razlog odlaska na riblju pijacu je kupovina namirnica za ručak. Kad je najbolje da se dođe? Ujutru ili kasno? Na pijacu? Da. Pa ako hoćete bolju robu ujutru, a ako hoćete jeftinu robu, onda bolje kasno. Posle zimskih dana najveća je potražnja zeleniša, ali u salatu ide bar nedeljom i meso. Šta ste kupili? Španat. I koliko ste para potrošili? 30 dinara. Šta planirate još da kupite? Pavlaku, beli luk, mladi krompir i tako. I jeste zadovoljni ponudom? Koliko da nisam, ima svega i svačina. A cene? Nisu problem, bar meni. Šta se kupilo, povrće i voće uglavnom? Jeste zadovoljni ponudom? Yes. A cene? Yes. Kao i sve ostalo. Povrće, zelje. Koliko ste para potrošili? No. Pa ste zadovoljni ponudom? Ponuda je dobra, ali su dobre cene. Šta to znači da je skupo? Pa, ako je 140 dinara kila paradajza, onda računajte. Sudeći po onome što smo mogli da vidimo, na pijaci je sve po starom. Cene su za prodavce niske, a za kupce visoke.